Već dugo godina postoji neka priča, ideja da se na jednom mestu u dvorištu Partenona okupe svi Partenonci koji su ikad živjeli, koji su ikad družili i odrastali u ovom dvorištu. Međutim, od svega toga je bilo nekih, da kažemo, pre svega finansijskih poteškoća i ostalo, dok naš komšija Dragan Jovanović Vrabac, poznati kao šator Kazablanka, nije rekao da kompletan inventar poklanja bukvalno za tu organizaciju. Posle toga smo jednostavno rešili da krenemo u kompletnu priču skupljanja Partenonaca po celom, da kažem, svetu, Evropi, Srbiji. Veliki broj se njih odazvao, dosta naših komšija dragih nisu mogli da dođu, da budu prisutni zbog obaveza, što na radnom mestu, što su već imali uplaćen godišnji odmor i sve ostalo, ali imamo ideju da ovo postane neka tradicionalna priča i da se svake godine bar jedan put okupimo u ovom dvorištu i da nas bude u što većem broju. Da kažemo, koliko ovde ima otprilike stanara, koliko je ljudi prisutno večeras? Iskreno da kažem, mi smo, kad smo pravili spisak, došli do broja od 700 i nešto ljudi koji su što živjeli, što provodili vreme u ovom našem dvorištu ovde. Što se samog broja ljudi trenutno tiče, pa ja mislim da nas ima od 100 do 200. Ne mogu da budem siguran jer do utorka smo imali vrlo mali broj, da kažemo, i uplata i prijava. Od utorka do danas je to naglo poraslo, čak su i sinoć kad smo na Facebook stranici izbacili, da kažem, montiranje objekta i sve ostalo, na danas je došlo mnogo, mnogo ljudi, da više ni sam nisam svestan. Šta vas može da se priušti od što tiče hrane, pića, šta ima sve? To nije bila prvobitna ideja. Koliko god novca skupimo, ideja je bila, stavili smo neku minimalnu kotizaciju, da kažemo 1000 dinara, ali čak i to nije bilo, ljudi nisu bili u obavezi da daju. Poenta je bila da što više nas, znači, koji možemo da i finansijski iznesemo situaciju, iznesemo, a da svi naši prijatelji i drugari dođu ovde i da nas bude da nas bude što više. Uzeli smo, imali smo čak i spodnje isto takođe, zahvalio bih se gospodinu Nedeljku Arseniću iz Golubova koji je finansirao jedno prase, pekara Neca kao i uvek kompletan, što je platio hleb, vrh rakija, naš drugar Sima nam je dao 5 litra rakije, još mnogo stanara. E, to me recimo prijatno iznenadilo. Mi smo doneli odluku da maloletni stanari i ljudi koji imaju preko 70 godina nemaju učešće u ovome, nego da se pojave, da nas oni na neki način malo i za nekim pričama podsete na prošlo vremena. Međutim, baš ti stari ljudi su najveći teret financijski izneli. Rečima, mi imamo, mladi nemaju, dajte da pomognemo, da nas bude što više. To je to. Muzika? Naravno, Daca Maca, naša komšinica i uvek dragost. Videli smo malo, preigralo se kolo. Možda nešto specifično za Partenon. Do skoro kolo se nije igralo u Partenonu, ali možda s godinama. Da ste planirali i vatromet koji će biti, ali tako? Naravno, mi smo planirali i bakljadu i još neke stvari, međutim, pošto već to zakonski nije toliko dozvoljeno, spojit ćemo, da kažem, imamo danas 2-1. Naš dobar drugar svom sinu slavi danas 10. rođendan, tako da, eto i to recimo da pomenem, bio je klovan i bio je neki polučasovni program za decu, na sve ovo. Bići bakljade, naravno, nadam se što snimiti i da ćemo da dobijemo na našoj Facebook stranici, da ostali Partenonci to vide i da sledeće godine uzmu još više učešće u ovoj priči. Šta je čitalo druženje? Skup je prijavljen od 11 do 23 časa, međutim, s obzirom kako ovo već ide preko mikrofona, ćemo zamoliti naše drage komšije i prijatelje da nam dozvole da ostanemo što duže večeras i da ne prijavljaju buku i sve ostalo. Ja sam Zoran Sošić, prvi
stanovnik Partenona od 69. godine. Od 69. godine sam ovde žitelj ovog. Kako komentarišete ovo večeras druženje? Ovo je nešto spektakularno i jednostavno ovo je prava stvar druženja, jedan veliki, veliki doživljaj. Kažete, od koje ste godine ovde? Od 69. godine. Koliko se Partenon promenio tada? Pa dosta je žitelja otišlo, dosta je i doselilo se, ali uglavnom u ovoj zgradi postoji jedna sloga i jedan homogeni način života, tako da šta mogu da kažem, da je sloga jednostavno. Nema nekih sukoba, nema nekih evo vidi se i večerašnji događaj što se događa ovde, da je jednostavno stvarno fantastično i prijatna atmosfera i u svakom dogledu nemam šta da kažem. Ja sam bukvalno, Partenon je izgrađen 69. godine, bukvalno sam rođen u njemu. I firma mog oca Jedinstvo izgradila Partenon. Živeo sam do 87. međutim moji roditelji, majka je još uvek živa, živi tu. Proveo sam nezaboravno detinjstvo ovde i ovo je jedno, zaista ne znam, ovako nešto nikad u mom životu nisam doživio. Ja sam Dragan Milovanović, 71. godine sam se doselio u Partenon, 2000. sam se oselio, sad sam se ponovo vratio i baš mi je lepo. Kako komentarišete čitavo druženje? Pa ovo je nešto fantastično. Ovo treba da zaživi, da bude tradicionalno svake godine. Ovo Evropa i svet nemaju. Ovo što mi imamo, to nema ni jedan grad, ni kod nas, ni u Evropi, ni na svetu. I ja mislim da je ovo super. Ja sam Dragan Popović, znači rođeni Partenonac. Da li ste na ovoj listu večeras ovde stanovali nekad ili stanete još uvijek? Nekad, tu sam odrastao. Kako komentarišete ovo druženje i čitao ovu zabavu večeras? Pa nema tu baš mnogo komentara, ja mislim da ovo svet nema. Zaista, bez nekog biranja reči ili upetanja, tako da se nešto kaže, ovo nema svet. Ovo što Partenon ima, to je čudo jedno. Niste očekivao? Jesam očekivao, jesam, nego samo nisam hteo da znam ko sve hoće da dođe i ko može da dođe, da bih neke ljude posle, ne znam, 20-30 godina video i da vidim na što svi zajedno ličimo i koliko toga možemo se setiti od pre 30, boga mi 35-60 godina, koliko ima, kako je naše detinjstvo, koje je vrhunsko bilo, koliko je od toga doba prošlo. Svako ko iole može da sebi pretpostavi šta se ovde dešava, zna kakav je osjećaj, ne moram ja tu sad da tražim neke pesničke tvorevine. Ovo je čudo, neviđeno.